Ja ga ne. Ajde dođi da ga uzmeš malo. Koga bre? Pa Miroslava. Miroslava da uzmem? Ja? Ti mogu ja da uzmem Miroslava, Pa može. Koga? Ovoga, Miroslava? Da. O! Ajde, idemo sve 4, ajde i 5, grizi malo. Ajde, evo ga grižojed, a posle toga će da bude grebalo. Gici. Ajde. Sad ću da čuvacim žuši, pokrivanje, šta je bilo, pokrivanje, sad ću da čuvacim žuši, da te podignem ja, uspijem da čuvacim žuši, čekaj, čekaj, pokrijaći se bre budalo, vidi ga, opa, šta je? Lakše je da se braniš kad si na leđa, Evo ga. Miroslave, ajde okreni se ovamo, Miroslave. Evo napada me. Pa vidi. Ej, gde si ti mačak? Mačak, Mišo, gde si? Okreni se ovamo. Okreni mi se ovamo. Odi. Mali macan. Mali jedan macan blesavi. Pop. Ali kako se snašao? Gotovo, jel?